Sad se pojavio i Kroatos, čuo se. Tralababalan, dečko metar 69. Pustio bradu, ni isto kučeta, ni mačeta, bio bauštelac, pa kelner. O, ja ne znam čirilicu, ni želim da je čitam. Pa dobro mi je, ko si bre ti, dečko, čekaj me. Koliko si ti na TikToku? 2, 3, 5 godine i? Kao gifta te, ovaj, trak šuz i ovaj, taksi driver i ovaj, i šta kao banda, kao mi smo banda. Kao neke timome, neka sekta, ti meni giftaš, ja tebi giftam, Ma, znaš, mi se podržavamo. Ma ne moram mi giftaš ništa, bre. Mene giftaju što vole ljudi, što me vole. Nema biznis. Ako ste vi tim, priznaš, ja sam mu rekao. I njemu i tom njegovom drugu Đeli. Isto kebab majstor. Dođete i kažete. Ja prodajem ćevape, ovaj služi goste tamo sa salatom šopskom i ovo. Ali, brate, uveče iz hobija smo napravili Real Madrid tim. Koji se zove DGT. Deremo guzove tim. Ujebote. Svaka čast. Interesantno. Okej, okay, kako derete guzove? Vas 10 giftate meni i ja pobedim tebe. Ti Nikojević, on Nikojević, samo što on Nikojević ima 10 dobrih u ekipi i giftaju za njega. Hajde vidimo vrednosti. Kad vidimo klipove tog Kroatosa ili ovog Mirze, to je kao, pa ja ne znam, da li je škvir kategorija dobar izraz da ih okarakterišam. Sačuvaj Bože, ne može me nasmeti. Meni transfer blama od njegovih klipova. Ova jede hamburger, ova je šofer šajmio tamo, ovo je kao nešto kao... Ljudi bre, dajte malo stila, ja ne znam ko, za koga ste vi zanimljivi. Vaš materijal koji pružate u javnosti, svaka čast, ako je on doprineo da taj tim postoji, da se tu giftate do 10-20 hiljada evra, bravo, uspeo si. To je bolje nego da si tamo voš. Diši si ono kao, znaš, Kićanović, 1.000 dinara da imaš kući da dođeš taksijem, a ne da pedalaš nogama. Okej, okay, to razumem. Ja sam rekao, priznajte samo da ste tim Real Madrid koji je na TikToku i zarađuje dobro pare. Pusti me to, nisu mi bitni giftovi, followeri, ovo ono. Svaki treći klip. Zapratite ovog, ovoga, onoga, vamo, tamo, vidi ovo, vidi ono. Alo, uključiš televizor. Zdravo, Rajo. Zdravo, narode, ljubi vas, brat, u dušu. Kristijan Golubović tvrdi ne pobedi. Šta vas interesuje? Ta priča, ova priča. Šta da priča on? Da je prao tanire u Ciriku za 6.000 evra, a vamo je za 3.000 evra kopu kanale. Ja cenim i poštujem svačiji rad, brate. Ja ću sada, ako tebi treba da okopam njivu, nije me sramota. Neće mi kruna pasti iz glave. Ali, brate, ja mogu da budem i kelner, ali sam ovo što jesam. A ko si ti? No name.